Evo dragine, jesi li našla nešto? Ništa, Jelena. Pa šta ćemo onda? Zar u biblioteci nema nekih novih tekstova? Da, kako ćemo onda spremimo skeče dan škole? Igrali smo već sve te tekstove, treba nam nešto novo. Učiteljica nas je pustila sa časova da se spremimo, a mi ništa nismo radili. Mene je djeca sramota. Jelena je u pravu. Ja ovakvu temu nisam imao još od prvog dana u školi. Ma ko se još seća kako mu je bilo prvog dana u školi? Ja se sećam da sam bila ponosna. Sve mi je bilo toplo oko se. Meni je bilo toplo u krilu jer sam se upiškio od straha. Ovaj test. Pa šta bude? Da, sigurno će biti veselo, sada